Nema deče. Nema. Što mi se onda ne javi majko? Pa zato što je to bolje za oboje. Ajde, Boga, ti stariji si od mene godinu dana, šta ja o tome da ti pričam? Očajeva imam samo ovaj moj. Za prostatu, znaš. Da se ubiješ zbog gramofonskih ploča, nisi ti normalan. Kakve, bre, gramofonske ploče, bre? Zbog nje, Žiko, zbog Anđele, ti tešitelji. Pa to su najveća govna, bre. I, ali žene to vole. E, vole. Onda ću da ubijem tebe. Ja sam imao infarkt. Pijem šaku lekova ujutro, šaku lekova uveče. A Tihomire, ovo je Lazar, njega ponekad zovu Laki. On je Anđelin asistent. Kako ste? Poslovni. Jer nameravam obojicu da vas roknem. Zašto obojicu? Da, zašto? Ne trebaju mi svedoci. I odlučio sam. Jedan metak za tebe, jedan metak za tebe. Žiko. Sa kumom Milicom. Tihi, jer to istina. Ajde, pogledaj ga sad u oči, pa reci da nisi. A dole? Dole imala sopnje, one bele sa bučkicama, ti to voliš. Ma ubio ovo džubre, pokvarno, Žiko. Ko za kome taj sve preneo? Slušaj, Žiko, ako oni vas idu, onda i Anđela ima zidu. Anđela ima zidu. Ako Anđela ima zidu. Onda imam i ja zidu. Ti imaš malo mozga, ti bi sad dao taj pištolj meni. Ti ćeš meni da kažeš da nisam čitao. Pa ja sam, bre, pročitao celu listu Zemlji čuda. Zaveo si učenicu, kako te nije sramota? Nije tačno, bre, ja sam nju zaveo tek na desetogodišnicu njene mature. Tako je, Anđela me voli, Žiko voli me, ona me voli, voli me kao brata me voli! Jel imaš možda sliku njegove mame? Pa ne, odakle? Izvini, možda indiskretno, da nema on koji slučajem sestru, mene bi zanimalo. Pa, obre, Žiko, kakva si ti govna? Pa što sam govno, čovjek ima pištolj u ruci. Mene je oborila samo dva piva. O, deseto i ono, jedanesto. Mogu samo jedno. Ne može, samo FIFA. Do jutra šikamo, igramo FIFA. Što misliš, kazuješ glasno, lepotom komačem, mačuješ strasno, pisma pošalji na sve strane sveta.